U petak u 17 sati u Američkom kutku održat će se jedno predstavljanje knjige. Naime, bit će predstavljena knjiga Dejana Tripkovića pod pseudonimom Mihajlo Dudića. U pitanju su pisma iz Amerike. Baš tim povodom gost u studiju je gospodin Dejan Tripković. Dobroveče i dobro mi došli. Dejan Tripković alias Mihajlo Dudić. Zašto? Pre svega. Pa, uglavnom se odnosi na vrstu dela koju sam pisao. Znači, ranije sam prevodio neke knjige sa engleskog jezika i to sam pod svojim imenom planirao da izdam. A što se tiče beletristike i kad sam počeo književnošću da se bavim, da ne bi dovodio u vezu sa ovim radom koji je znatno drugačiji, onda sam se opredelio... Teo da napravite neku razliku između toga. Što se tiče pisama iz Amerike, šta ona, zašto pa baš taj naziv? Dakle, u pitanju su kratke priče, odlučili ste se za kratke priče? Da, to je književno delo u formi kratkih priča koje govori o jednom događaju sa manje likova, jedno ili nekoliko likova, i uglavnom se bazira na srž radnje. I tako da sam se ja dosta dugo bavio i suštinom, tako da mi je odgovaralo kao forma izražavanja da krenem da pišem. Vaša struka je svakako bavljanje književnošću, vi ste profesor... Pa jeste, jedan predmet mi je bio. Vi ste profesor latinskog, je li tako? Jeste. E sad, što se tiče samog pisanja, dakle, neko voli da piše, neko zaista u tome uživa, nekom je to struka, vi ste to nekako sve spojili u jedno. Pa, kod mene to je tačno, ali kod mene je to nekako išlo postepeno, pošto u jeziku je neka osnova gramatika i onda dugim nizom godinom kojim sam se bavio, došlo je do nekog pomaka i jedan stepenik više bi mogao da kažem da u principu bi bilo i bavljanje književnošću, a što... apsolutno podrazumiva jedan predmet koji sam imao tokom studija. Šta je vas ponukalo da prvi put napišete neki prvi red vezano baš za neku pričicu? Ja sam te priče davno počeo da pišem i sakupljao sam ih vremenom, ali uglavnom su to bile crte neke iz života, neka zapažanja, ono što nas okružuje, što sam primećivao, ali u principu najveću inspiraciju sam osetio kad sam dobio neku opštu sliku za pisam iz Amerike, kako se zove i sama knjiga, odnosno to je jedno poglavlje u knjizi, i onda sam intenzivnije počeo da pišem i zaokružio tu celu, da kažem, priču oko kratkih priča i sakupio sve ostale i u principu te pisme iz Amerike su mi bile glavna inspiracija. Što se tiče samih likova, dakle, kako ih osmišljavate, s obzirom da se tu pojavljaju ovako, ja sam samo prelistala, naravno i naši gledalci, evo odmah da kažem da ko želi da dobije knjigu na poklon od gospodina Dejana Tripkovića, to može učiniti ukoliko se javi na naš broj telefona 555-216. Pa, eto, prave prilike da dobijete knjigu i da uživate u njoj. A kako ste osmišljavali likove i same radnje? Dakle, u pitanju je niz različitih situacija, različita mesta, pa čak i različiti, čini mi se, likovi. Pa, likovi su uglavnom različiti, pošto svaka priča ima neku svoju priču i posebno je koncipirana za sebe. A radi se o tome da sam se bazirao, kao što sam ranije rekao, na nekoj priči, na nekoj suštini, ukoliko bih mogao da izvučem i neku poruku iz nekog događaja. Gde ste pronalazili priču? Ali uglavnom je to emocija. Pa uglavnom, u životu koji nas okružuje, i sama knjiga predstavlja jednu kompilaciju istraživanja uopšte modernih medija. Znači, od interneta, televizije, filma, muzike, novina, magazina i uglavnom svega onoga što nas okružuje i predstavlja, znači, jednu kompilaciju svega onoga što se akumuliralo u meni, odnosno znanja koje sam prihvatao iz spoljašnjeg sveta,
I tako da sami likovi su više izdvojeni kao karakteri, a ne kao imena, da kažem, da nisu mnogo bitni, a u celoj toj priči oko pisanja mi isto bilo glavna vodilja da sam kraj može samo da se nasluti. Znači, ostavljeno je i čitaocu da on može da odredi sam kraj po njegovom nahođenju, a uglavnom, mislim da kažem odmah, sve priče treba da imaju happy end. Prilično realistične priče kada je u pitanju. Zašto insistirate na tom realizmu? Pa, to je nešto što me prati i, mislim, okruženje uopšte naše i u poslednje vreme, a i ranije nas je uvek upućivalo da bude ovo malo niže, ono, malo prizemljeniji nego Obično kažu pisci, gledaju da nam dočaraju neki drugi svet ili nešto što zaista ne postoji, ali malo je onih koji realistično pišu. Ali ja sam se trudio da to nešto drugačije prikažem i kroz stil i kroz samu formu, mislim nije uobičajeno, baš to je u principu i nova forma, jeste, postoje kod nas pripovetke, ali uglavnom sam se bazirao na stil i da unesem neke nove teme. Jer u principu svaka priča može da bude posebna pripovetka, poseban roman, posebno. Jedan provod u jednoj kafanici, ili to je sasvim obična priča iz običnog života jednog običnog čoveka, a vi ste to nekako dočarali kroz vaše priče. Ali dovoljno je recimo jedna rečenica iz tog nekog razgovora za stolom bilo gde da stvori neku emociju i da tako počne da se nastavlja dalje i da se vezu. Inspiraciju ste imali, podršku kada je u pitanju neko iz vašeg bližeg okruženja, koliko vam je bitno da imate kritiku, pohvalu kada je u pitanju vaš rad i vaše pisanje? Pa meni je najvažnije, eto, kažem, da bi knjiga bude čitana i to je nešto što sam u principu dok sam pisao stopirao, pošto sam bio vezan za kompjuter i uvek vezan za tastaturu, tako da u principu nisam mnogo time se bavio, osim tako ciljnih grupa da zadovoljim i ove i one, pošto je ipak namenjeno marketinškom delu. Ali u principu, što se tiče toga, ja sam se trudio da ne razmišljam o tome, ali kad je bila gotova knjiga, onda je već krenula druga priča i onda sam vidio da bar ljudi iz mog okruženja su počeli da čitaju i bila je čitana dosta. Kakve su te prve reakcije? Da li je to nešto neobično? Dobro, mi danas malo čitamo, to je činjenica, ali... Pa zato su kratki. I tome ste se prilagodili. Ali ljudi uglavnom imaju, kažu, ja volim da me knjiga dotakne. Da li se kod vaše knjige to dešava nekim ljudima koji... Pa ja nisam baš mogao toliko da znalazim da u principu toliko idem u tom smeru da... Zato sam ostavio na kraju mogućnost da svako, kažem, priče treba da imaju happy end, odnosno srećan kraj, ali svako može da da neki svoj završetak i u tom nekom strogo formalnom pogledu nema neki zaključak, mada bi trebao da sledi neki. Kažem, u svakoj priči postoji emocija, tako da... Vi se bavite sasvim još pored vašom strukom, jel tako, vašim poslom i prevođenjem. Dakle, koliko ima vremena za pisanje i da li možda je u najavi neko novo delo koje pišete, možda je već i gotovo, pa te snaži... Pa pišem, uglavnom je to, mislim, kad sedem da pišem, to je jače od mene, to onda počnem i tako, ali prikupljam građu, tako da ništa nije u nekoj strogoj formi već završeno, ali uvek nalazi materijal i u književnosti i u muzici i u životu oko nas i tako da... Koliko traje taj inspirativni period? Dakle, uglavnom kada razgovaram sa piscima, kaže da jedna knjiga dođe samo od sebe, ovu knjigu sam napisala za 3 dana. Da li inspiracija jednostavno dođe i ima neki svoj period vremenski koliko traje? Da li imate neke posebne momente kada inspiracija odradi svoje? Pa upravo se radi o tome da to kad naiđe ta inspiracija, to ako nisi blizu kompjutera, to nestaje. A meni je potrebno mnogo te inspiracije da u principu zašto imam priče. I svaka priča za sebe u momentu, ako ne nastane, onda može da se pretvori
u nešto sasvim drugo. U nekom običnom razgovoru, kada razgovarate sa prijateljem, da li može kažete, e, ovo bi bila dobra priča za... Pa to se trudim da zapamtim, ali sve zavisi, opet kažem, od mene, ako uspeno dođem do tastature i mašine, onda da zapišem, ali sam taj proces i što se tiče nastajanja knjige kod mene jako dugo trajao, tako da su priče nevezano od toga, od izdavaštva i uopšte nastajale duži vremenski period, a kad se stvori neka opšta slika u glavi i kad se formira neko izdavačko delo, kad već imaš jasnu sliku kako bi to moglo da izgleda i nekom drugom, onda sedneš ozbiljnije da pišeš i da prikupljaš i to. Ozbiljna je stvar izdati danas jednu knjigu, međutim, finansije, samita, finansiranje izdavaštva ide mnogo teško. Dakle, koliko možemo da kažemo da danas dobro napisati nešto i biti pisac? Pa ja sam sam izdao moju knjigu. Tako da u principu... Najskuplji i najlakši način. O svemu sam, da, najbliži. A u svemu sam morao da vodim računa, tako da u principu mnogo sam se bavio i ciljnim grupama koje bi mogle da knjigu, da bude svaka priča za sebe, i uglavnom je knjiga spada u tu formu beletristike sa izraženim sadržajem i svako može, znači, da izabere priču za sebe. I bukvalno od raspoloženja knjiga se čita u zavisnosti koju priču čitaocu privuče. Znači... da li je u stvari knjiga posvećena možda više ženama ili muškarcima? Ili su priče onako univerzalne? Pa ima i jednih i drugih, ali u principu... Žene su ljubiteljke beletristike. Beletristike, to sam imao u neko najopštijem svom gledanju, ali vrlo teško naći interesovanja koje se mogu nazvati opšte interesovanja za žene koje čitaju, mislim. Tako da u principu to je neka emocija i ljubavi ima. Eto, te ljubavne priče i tih nekih možda zapleta, možda neće biti svi zadovoljni, jer nema ono i raspleta i kraja, ali uglavnom neke ideje i tako sigurno ima. I emocije da, mislim, mogu i žene da čitaju. Naravno da mogu. Preveli ste i ovo delo na mađarski jezik. Dakle, to je još jedan poduhvat više kada je u pitanju. Vi se zaista želili da budete dostupni svima ovde, barem što se tiče čitalačke publike u Subotici. Pa, prevodilac Ida Čović, ona je znači zaslužna za to delo, a u principu idem na što širu publiku, tako da u principu, mislim, tu je isto neka opšta ideja da... A samim tim što sam na ovom području, mislio sam da bi bilo zgodno da prevedem još nekom... Da svima knjiga bude dostupna. Dakle, još jednom, evo da ponovimo, samo književno veče bit će održano u petak u 17 sati. U Američkom kutku. I svi su pozvani. Da, normalno, izvolite. Hvala vam puno. Hvala vama.